je Magla Jenő, a zamenik predsjednika je Josipa Ivanković. Оформljena je i odbornička grupa Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Predsjednik odborničke grupe je Stevan Bakić, a zamenik predsjednika Gojko Radić. Isto tako, оформljena je i odbornička grupa za pristojnu Suboticu, Demokratska stranka, Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, LDP, Nova. Za predsjednika odborničke grupe imenovan je gospodin Saša Vučinić, a za zamenika Josipa Vojnić Tunić. Оформljena je i odbornička grupa pod imenom Liga socijaldemokrata Vojvodine, LSV. Predsjednik odborničke grupe je Dragan Andrić, a zamenica predsjednika je Marina Španović. Srećan rad želim svim novoformljenim odborničkim grupama. Po poslovniku su se javili sljedeći, znači prvo gospodin Magla Jenő, izvolite. Gospodine predsjedniče, poštovani kolege odbornici, kako to doliko je poslovniku član 80, član 81 i član 37, gospodine predsjedniče. Meni je žao što moramo današnju skupštinsku sednicu započinjemo na ovaj način, što moram da izlazim i da reklamiram povredu poslovnika, ali smatram da je zaista neprimjereno, gospodine predsjedniče, da direktno kršite poslovnik već na prvoj sednici Skupštine grada Subotice ili faktički posle vašeg imenovanja već na sljedećoj sednici Skupštine grada Subotice. Naime, ako ste pročitali, trebali ste pročitati član 80 poslovnika Skupštine grada Subotice, kaže, uz poziv za sednicu odbornicima se dostavlja predlog dnevnog reda, tekst i obrazloženje predloga i druga dokumentacija. Druga tačka, 5 dana pre zakazane sednice, celokupan materijal za sednicu stavit će se na uvid javnosti kod sekretara Skupštine, stavit će se na zvanični sajt grada Subotice. Gospodine predsjedniče, član 81 stav 1 kaže, predlog dnevnog reda sastavlja predsjednik Skupštine na osnovu primljenih predloga ovlašćenih predlagača. Vi ste trebali, kada ste zakazali ovu sednicu, da nam pošaljete celokupan materijal za ovu sednicu. To znači da ste trebali poslati ne samo tačke dnevnog reda i ne samo materijal koji je priložen uz tačku 3, znači faktički uz imenovanje ili davanje nagrada Ferenc Bodruger, nego ste trebali da stavite između ostalog i predlog ko će biti predložen za zamenika vašeg, znači zamenika predsjednika Skupštine, i trebali isto tako da stavite uz materijal i ko će biti predložen za gradonačelnika i trebali se date koga gradonačelnik predlaže za članove gradskog veća. Tako je kompletan materijal. Vi to niste uradili, ja smatram da vi to svesno niste uradili, sa predumišljajem to niste uradili i to nije u redu. Ne treba da se stidite tih ljudi koje predlažete ili koji su predlaženi od strane većinske koalicije. Ja lično smatram da i predlog za gradonačelnika i predlog za zamenika gradonačelnika je sasvim korektan i zbog toga ne vidim razloga zašto ste dozvolili sebi da direktno kršite poslovnik i na taj način utičete na to kako će se ova sednica odvijati. Ja se nadam da se ovo više neće ponoviti i da nećete nastaviti u praksu, a s jedne strane, s druge strane, voleo bi da se Skupština izjasni oko toga da ste direktno povredili poslovnik, voleo bi da vidimo da li je belo-belo ovoj Skupštini ili je belo-crno. Hvala lepo. Hvala vam lepo. Pitam gospođu Husakov-Filonu, da li po poslovniku se javlja, jer ovde drugačije se poje. Izvolite. Poštovani odbornici, poštovano predsjedništvo, ja se javljam u ime Pokreta za građansku Suboticu i u svoje ime imam prigovor zbog povrede člana 86 i člana 102 poslovnika. Pri sazivanju na drugu sednicu Skupštine grada Subotice povređen je član 86 poslovnika, jer prva tačka dnevnog reda uvijek mora da bude usvajanje zapisnika prethodne sednice Skupštine. Znači, ovdje nemamo usvajanje zapisnika. E sad, drugo, Skupštinu saziva predsjednik Skupštine grada
on treba da se potpiše, znači ovde kod dnevnog reda treba predsjednik skupštine grada da se potpiše svojeručno i da se stavlja pečat. Jeste. Sad, u zapisniku jasno piše da su dva odbornika reklamirala povredu poslovnika član 102 na prethodnoj diskusiji. Iz ovog zapisnika se ne vidi, znači, na šta su oni reklamirali, znači, ko je taj odbornik i taj odbornik tačno decidno šta je rekao. Znači, treba da se citira šta je izrečeno, da li je to u stvari istina, možda je taj odbornik lagao, nije govorio istinu. Znači, celu činjenicu treba ovde napisati i tek na osnovu toga treba utvrditi da li je povređen član 102 ili nije. Pored toga, znači, taj odbornik na čije je izvršena reklamacija, taj odbornik ima svoje ime, ima i prezime, kako znam ima dva prezimena, možda je to bilo predugačko, pa zato nije napisano. Ali köszönjük szépen, tako da molila bi u buduće da malo detaljnije da se izjasnite. Köszönjük szépen. Hvala lepo. Zapisnik nije u dnevnom redu, to ćemo usvajati pre prve tačke dnevnog reda, a član 76 poslovnika kaže o pripremanju sednice Skupštine stara sekretar Skupštine po nalogu predsjednika Skupštine. Ja sam dao nalog sekretaru, on je podelio materijal i potpisao materijal. Po poslovniku se javlja Užvar Jožef, izvolite. Tisztelt képviselőház! Úgy látszik, kaptunk egy kis ízelítőt a következő 4 év munkájából. Egy hónap a választások után nagy nehezen valami születik, de kegyetlen körülmények között. Mondhatnánk azt, hogy mivel új elnöke van a képviselő testületnek, ezért még tapasztalatlan, és ezért vérzik több sebből ennek az ülésnek az előkészítése. Ez nem így van. Tapasztalt politikus többször több mandátumban részt vett a VKT üléseken, tehát tudja pontosan, hogy hogy kell csinálni, és mind ki kell. Inkább arról van szó, hogy egy ilyen erőből való politizálás, valamit eldugni, valamit az utolsó pillanatban odanyomni, kihagyva a közösséget, kihagyva a pártokat, nem konzultálva, nyilvánosságot kizárva a dolgokból kerültek ide. Egész csomó szakaszát megsértették az ügyrendi szabályzatnak, a 16-ost, 25-ost, 29-est, 35-ost, 72-est, 76-ost, 80-est és a 85-öset. Ez így elsőre nem is olyan rossz. Az első szakasz, ahol azt írja, hogy a titkár, illetve az elnök hívja össze az ülést, hát megtisztelhetett volna bennünket egy aláírás, úgy látszik nem ért ide a városházára. Aztán van itt még valami, amiben megsértette az ügyrendi szabályzatot, itt azt írja, hogy együttműködik a polgármester, egy hónap alatt az élet volna egy bemutatkozást elvégezni. A 25-ös szakasz értelmében az esküszöveg, erre még figyelmeztetni fogom önöket többször, az esküszövegében az van, hogy az alapszabály összhangba fog ténykedni. Ez nem történik. Úgyhogy még majd egy pár szó halljuk egymást. Köszönöm szépen. Opa, izvinjavam se. Ivanković Josipa po poslovniku. Poštovano
predsjedništvo, poštovani odbornici, povreda člana 76. Naime, nije mi najjasnije šta je predsjednik dao u obrazloženju iz kog razloga ne postoji u tački dnevnog reda koju su odbornici dobili prva tačka usvajanje zapisnika sa prethodne sednice. Isto tako želim da vam reklamiram poslovnik koji kaže o pripremanju sednice Skupštine stara se sekretar Skupštine po nalogu predsjednika Skupštine. Vi ste kao predsjednik Skupštine koji ovu Skupštinu saziva morali potpisati poziv na istu. Znači, svaljivanje krivice na sekretara Skupštine po meni apsolutno nije objašnjenje, vi ste morali. Ja postavljam pitanje da li ste bili na poslu za koji ste plaćeni ukoliko niste našli vremena da potpišete jedan akt. Hvala vam lepo. Da li još ima da li se neko javlja se Haško Ištvan po poslovniku? Elnök úr, tisztelt képviselőtársaim, a 102-es szakaszra hivatkoznak. Ez minden csak nem a képviselőnek a tisztelete, ugyanis jóformán semmibe vesznek bennünket, ezzel, hogy megkapjuk csak a napirendi pontokat, és abszolút semmilyen anyagot nem kapunk hozzá. Hogyha esetleg egy vagy kettő napirendi pontról lett volna szó, előfordult előtte is, de hogy abszolút a három kitűzött napirendi pontból egyre sem nem kapunk anyagot, hát ez szörnyű. De valószínűleg tartom, hogy ezt megpróbálják esetleg a titkár úrra átruházni, de hát nem hiszem, hogy a titkár úr ennek az oka. Arról nem beszélve, hogy egy valami hasonló módon volt vezetve a VMS-be és a frakció ülésük, és valószínűleg tartom, hogy ezt a praxát próbálják átültetni ide is, a képviselőtestületre. Hát itt ez nem igazán fog menni. Ott le lehetett bennünket cserélni, ki lehetett bennünket zárni, de itt a képviselőtestületből bármennyire is szeretnék, innen nem tudnak kizárni bennünket, és nem fognak tudni leváltani. Tehát minden alkalom, amikor ilyen dolog fog történni, akkor ki fogunk jönni, és el fogjuk mondani a véleményünket, és figyelmeztetni fogjuk önöket arra, hogy mégis az ügyrenddel egyhangba, összhangba és a képviselők tiszteletbetartását meg fogjuk követelni önöktől. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, képviselő úr. Dali se neko još javlja na reč? Ako se ne javlja, onda molim odbornike da se izjasne da li je povređen poslovnik. Glasanje je za je glasalo 14 odbornika, protiv 43, uzdržan 4, a glasali su 61 odbornika i nije glasao 1, odsutan 5. Znači konstatujem da nije povrijeđen poslovnik. Hvala vam lepo. Nastavljamo rad Skupštine. Na prvoj sednici Skupštine grada na osnovu izveštaja izborne komisije verifikovani su mandati svih odbornika, međutim neki odbornici tada nisu bili prisutni i nisu dali svečanu izjavu. Stoga pozivam da izađu gospodin Modest Dulić, gospodin Nenad Ivanišević i gospodin Marko Marić da daju svečanu izjavu. Molim Skupštinu da ustane. Izvolite. Izjavljujem da ću da prava i dužnosti odbornika Skupštine grada Subotice izvršavati u skladu sa Ustavom, zakonom i statutom grada Subotice, a u interesu svih.
svih građana grada. Hvala vam i čestitam. Nastavljamo sa radom. Pre usvajanja dnevnog reda treba da usvojimo zapisnik sa prve sednice Skupštine grada. Da li ima primedaba na zapisnik? Izvolite. Ako nema, onda molimo odbornike za glasanje. Glasalo 52 odbornika, protiv 9, glasali su ukupno 61, nisu glasali dvojica, odsutni četvoro. Hvala vam lepo. Konstatujem da je zapisnik prihvaćen. Predlog dnevnog reda ste dobili, predlažem da se izjasnimo o predloženom dnevnom redu. Izvolite. Konstatujem da smo usvojili dnevni red jer je od 62 odbornika za je glasalo 58, protiv 1 i uzdržano 3. I onda prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka današnje sednice je izbor zamenika predsjednika Skupštine grada. Na predlog 39 odbornika u skladu sa članom 17 poslovnika kao predsjednik Skupštine grada Subotice želeo bih u par reči da vam se obratim vezano za današnje imenovanje. Dozvolite mi da vam u par reči predstavim kandidata za zamenika predsjednika Skupštine grada Subotice, gospodina Veljka Vojnića. Veljko Vojnić je rođen 1959. godine, nakon završetka osnovne i srednje škole, obrazovanje je nastavio na Građevinskom fakultetu u Subotici, gde stiče zvanje građevinskog inženjera. Nakon toga završava master akademske studije na istom fakultetu, dok su mu doktorske studije još u toku. Iz detaljne i obimne biografije proizilazi da posjeduje veoma bogato profesionalno iskustvo. Opravdajući tu činjenicu, istakao bi nekoliko primjera iz radnog angažovanja gospodina Veljka Vojnića. Od 1987. do 1990. je bio trgovački zastupnik za teritoriju AP Vojvodina u preduzeću Krivaja. Nakon toga, do 2006. godine je direktor u Monteksu. Između 2006. i 2013. godine je bio na poziciji direktora u studentskom centru Subotice. A između 2012. i 2013. godine je bio na funkciji zamjenika Skupštine grada Subotice. On je bio i pomoćnik direktora, tehničkog i direktor u predškolskoj ustanovi u našoj Radosti u Subotici i zamjenik predsjednika Saveta građevinskog fakulteta u Subotici. Gore navedeni podaci bez ikakve sumnje dokazuju sposobnost i pogodnost gospodina Veljka Vojnića na mesto zamjenika predsjednika Skupštine. Za produktivan i uspešan rad Skupštine grada potrebne su osobe koje posjeduju profesionalno znanje i iskustvo takvog kapaciteta koje sam malo pre predočio. Dakle, naše kandidate na funkciju zamjenika predsjednika Skupštine grada Subotice, gospodina Veljka Vojnića, smatram u potpunosti adekvatnim i pogodnim i predlažem ga. Hvala vam lepo. Otvaram raspravu o predloženom kandidatu. Izvolite. Javlja se za reč gospodin Bajić Mirko. Želim da
kažem da je 40 predloga, ja nisam nažalost bio u prilici da potpišem, pa ovako želim javno da kažem da dajemo podršku za izbor zamenika predsednika Skupštine grada za gospodina Veljka Vojnića i da dodam u onoj biografiji koja je napisana jednu važnu činjenicu, a to je da je Veljko Vojnić član Nacionalnog saveta Bunjevačke nacionalne manjine izabran na neposrednim izborima. Mislim da je to takođe važna činjenica, a siguran sam da će posao koji je pred njim uspešno realizovati, kao što u ostalom u njegovoj radnoj biografiji stoji da je uspešan u svojem poslovanju. Zahvaljujem. Hvala lijepo, gospodine Bajiću. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja, zaključujem raspravu. S obzirom da se zamenik predsjednika Skupštine bira tajnim glasanjem, za članove biračkog odbora u skladu sa članom 21 poslovnika imenuju se Kerekeš Laslo za predsjednika, Ijana Medaković za člana i Bumfort Ivadar za člana. Sada ćemo pristupiti tajnom glasanju. Molim odbornike koje pozovem da pristupe i preuzmu svoj glasački listić. Hvala vam. Poštovani odbornici, nastavljamo sa radom. Molim predsjednika glasačkog odbora da podnese Skupštini izveštaj o rezultatu glasanja. Poštovani predsjedništvo, dame i gospodo, u ime glasačkog odbora podnesem izveštaj o rezultatima glasanja za izbor zamenika predsjednika Skupštine grada Subotice. Glasački odbor je primio ukupno 67 glasačkih listića. Odbor je konstatovao da je od 67 odbornika glasalo 63 odbornika. Neupotrebljenih glasačkih listića je 4. Znači, ukupan broj glasačkih listića u kutiji je bilo 63, važećih listića bilo je 63. Za kandidata Veljka Vojnića glasalo je 43 odbornika protiv 20. Tako da konstatujem da je gospodin Veljko Vojnić izabran za zamenika predsjednika Skupštine grada sa 43 glasova. Čestitam gospodine Vojnić. S obzirom na rezultat glasanja, konstatujem da je za zamenika predsjednika Skupštine grada Subotice izabran gospodin Veljko Vojnić. Čestitam. Molim novo izabranog zamenika predsjednika Skupštine grada da izađe pred odbornike i da da svečanu izjavu. Izjavljujem da ću prava i dužnosti zamenika predsjednika Skupštine grada Subotice izvršavati u skladu sa Ustavom, zakonom i statutom grada Subotice, a u interesu svih građana grada Subotice. Hvala vam. Gospodine Vojniću, molim vas, zauzmite vaše mesto u Skupštini. Poštovani odbornici, prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, koji glasi izbor gradonačelnika, zamenika gradonačelnika i članova gradskog veća grada Subotice. Za gradonačelnika grada Subotice predlažem odbornika Bogdana Labana. Gospodin Bogdan Laban je rođen 1969. godine u Nišu.
Nakon završetka osnovne i srednje škole, upisuje Višu poslovnu školu u Beogradu, gde stiče zvanje ekonomiste za financije i računovodstvo. Akademske studije završava u Sremskoj Kamenici sa stečenim zvanjem master ekonomskih nauka. Nakon toga stečena radna iskustva govore i ističu njegove profesionalne kvalifikacije i znanje. Od 1987. do 1996. godine bio je zaposlen u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije u sekretarijatu u Subotici. Zatim je od 2008. godine bio u Upravi Carine Srbije u Carinarnici Subotica kao carinski inspektor. Od 2008. godine je bio na mestu direktora u elektrodistribuciji u Subotici. Između 2013. i 2014. godine je bio postavljen na mesto direktora u Zološkom vrtu na Paliću. Od 2014. do 2015. godine je direktor Elektrovojvodine u Novom Sadu, a između 2015. i 2016. godine je bio postavljen za direktora PD Elektroprivrede u Beogradu. Profesionalno znanje i iskustvo novog gradonačelnika, gospodina Labana, u velikoj meri može doprineti razvoju grada Subotice, naročito u sferi privrede, gde se do današnjeg dana isticao na rukovodećim pozicijama. To je dobra osnova za uspešno vođenje grada u preduzetničkom duhu. Svima nama je zajednički interes, kako urbano, tako i ekonomski razvoj Subotice, postizanje ciljeva i ostvarivanje višeg životnog standarda. Ovo se može postići samo zajedničkim, upornim i korektnim radom, a u cilju toga mora se povećati efikasnost timskog duha i preduzetništva. Čekaju nas važni zadaci u naredne 4 godine, čeka nas nastavak i završetak započetih projekata kao i stvaranje i implementacija novih. Biće to veliki izazov za sve nas. Za postizanje uspešnih rezultata, trud i rad danas imenovanih osoba će biti od ključnog značaja. Sada dajem reč kandidatu za gradonačelnika, gospodinu Bogdanu Labanu. Molim malo strpljenja dok se podeli materijal. Poštovani kolege odbornici, poštovano predsjedništvo, na osnovu člana 43 stav 4, člana 45 stav 2 i člana 66 stav 4 i 5 Zakona o lokalnoj samoupravi, predlažem sljedeće kandidate u svom kabinetu. Za zamjenika gradonačelnika Timeu Horvat i za članove gradskog veća Nemanju Simovića, Nebojšu Daraboša, Iliju Đukanovića, Natašu Aleksić, Miroslav Babić, Akoša Uhelija i Šimona Ostrogonca. Njihove biografije dovoljno govore o njima. Smatram da će biti deo jednog uspešnog tima koji će ostvarivati sve postavljene ciljeve i zadatke i učiniti mnogo efikasnije u lokalnom samoupravu. Hvala vam. Hvala lepo. Otvaram raspravu po tačci dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Po poslovniku se javlja Ivanković Josipa. Izvolite. Znači, redovna rasprava? Samo sam htjela da zamolim za 15 minuta pauze da pročitamo materijal, obzirom da smo ga sad dobili. Okay. Molim Skupštinu da glasamo o predlogu gospođice Ivanković. Da li želite 15 minuta odmora? Izvolite. Rezultat glasanja je: za je glasalo 17, protiv 44. Ukupno smo glasali 61 odbornika. Znači, predlog je odbijen. Nastavljamo sa raspravom. Sad Nagel Janoš se javio za reč.
Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara naravno podržava izbor gospodina Bogdana Labana za gradonačelnika grada Subotice. Gospodin Laban je predsjednik gradskog odbora SNS-a u Subotici, dakle čelni čovjek najbrojnije odborničke grupe u ovoj skupštini. Njegovim kandidovanjem za gradonačelnika SNS dokazuje da ima najozbiljne namere da obezbedi prosperitet i razvoj grada Subotice. Radi se o čovjeku koji osim političkog angažmana, vidjeli smo njegovu biografiju, ima iza sebe ozbiljno učešće u privrednom životu jer je bio godinama prvi čovjek elektrodistribucije Subotice između ostalog, a sada obavlja funkciju direktora EPS distribucija d.o.o. Beograd i to veoma uspješno. Već sam i prilikom izbora gospodina Bumfort Ivadara za predsjednika Skupštine grada rekao da Savez vojvođanskih Mađara smatra da grad Suboticu moraju voditi najjači, najkvalitetniji kadrovi jer samo na taj način se može obezbediti dinamični razvoj ovog grada. Verujemo da je gospodin Laban čovjek koji svojim znanjem, iskustvom i političkim angažmanom može doprineti razvoju našeg grada i zato ćemo glasati za njegov izbor za gradonačelnika grada Subotice. Također, smatramo da je gospodin Laban u ličnostima zamjenika gradonačelnika gospodice Horvat Timeje i članovima gradskog veća predložio svoj tim koji će biti sposoban da svojom stručnošću, znanjem i iskustvom doprinese ostvarenju ciljeva koji će gradu obezbediti brži privredni razvoj, otvaranje novih radnih mesta, obezbeđivanje uslova za ostvarenje infrastrukturalnih projekata, razvoj Palića, obezbeđivanje uslova za funkcionisanje javnih preduzeća i društvenih delatnosti. Zbog toga odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara će glasati i za izbor zamjenika gradonačelnika i članova gradskog veća koji su predloženi od strane gospodina Bogdana Labana. Hvala. Hvala lijepo. Za reč se javlja gospodin Žigmanov Tomislav. Izvolite. Poštovani gospodine predsjedavajući, poštovani vijećnici, ne dovodeći ni na koji način u pitanje većini da predloži kandidate, vjerujući da će gospodin Laban kao osoba koja se dokazala u poslovnom političkom svijetu voditi grad na najbolji način, ipak ne možemo dati vijećnici Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, ne možemo dati svoje pozitivno mišljenje o predloženim i članima gradskog vijeća i zamjeniku predsjednika Skupštine grada i zamjeniku gradonačelnika iz razloga što prvi puta, ne samo u modernoj povijesti, nego jedno dulje vrijeme, mi u izvršnim i zakonodavnim segmentima grada Subotice nemamo predstavnike Hrvatske zajednice. To mislim da bi oni koji su odlučivali, o prijedlozima za i članom gradskog vijeća i za najbliže suradnike gospodina Labana i gospodina Tivadara bi trebali, Bumfora trebali imati u vidu, napose iz razloga što je na taj način duh, načelo Ustava, prije svega članak 75. i 77. doveden u pitanje, a ovo se događa samo 3 dana nakon potpisane deklaracije o unapređenju odnosa ovdje u Subotici, u ovoj skupštini, gdje je prva točka upravo usmjerena na bilateralno pitanje zaštite manjina, gdje se eksplicite govori i o sporazumu međusobne zaštite manjina kao osnovnom pravnom dokumentu koje će biti u funkciji zaštite interesa i prava Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, a jedan od članaka, to je članak 9, govori da će oni koji su potpisali sporazum, a to je Republika Srbija, osiguravati zastupljenost predstavnika Hrvatske zajednice i u izvršnim i u zakonodavnim segmentima svih razina vlasti. U tom smislu još jednom iskazujem određenu vrstu
nećemo reći protivljenja, ali neslaganje, jer je duh upravljanja, dobrog upravljanja Suboticom koji uvažavao različitost i u tom kontekstu uključivao predstavnike svih manjinskih zajednica u strukturu vlasti, ovoga puta grubo narušeno. Zahvaljujem. Hvala vam lijepo, gospodine Žigmanov. Gospodin Gojko Radić se javlja po poslovniku. Odnosno, replika. Gospodine predsjedavajući, kolege odbornici, u svo uvažavanje i nacionalne manjine i svih ovdje iznesenih činjenica, ja prihvatam priču i ona ima svoje mjesto u odnosu demokratskih odnosa i svih načela koja su spomenuta i članova 83 i dalje. Međutim, nas sjećanje veoma blizuje nas iza leđa kada je Srpski nacionalni korpus bio van ovog parlamenta, tada je Savez vojvođanskih Hrvata imao odborničku grupu, a ne dva člana, i nemojte da nas krivite, vi krivite sami sebe, rukovodstvo vaše stranke, vi ste se sami opredijelili da idete u manjinu, u tome nijednog trenutka nije učestvovala većina. Vašo samo opredjeljenje izlaska na izbore doprinulo tome da ste se opredjeljili za neku većinsku stranku, a znali ste, nije moguće da niste znali, tada je politički stav bio takav vaš, da idete u stranku koju ste znali da neće biti činilac vlasti, vi ste sami tu doprinulo tom dijelu i nemojte da krivite ovu većinu sada na današnji dan o tome. O budućim odnosima može se razgovarati, može se prijaviti, vidjet ćemo, oni su pred nama, o tom nećemo mi da sporimo ništa, interes su veći od svih nas, budućnost je veća od svih nas, ali nemojte da zaboravite i ono što ste vi činili Srpskom nacionalnom korpusu. Hvala. Hvala lijepo, gospodin Radiću. Sad, ne znam, gospodin Žigmanov, ali niste repliku, niste pritisnuli adekvatno dugme. Dobro, hvala, dajem vam riječ. Poštovani gospodine Radić, ja sam govorio o načelima, o onome što je duh pravnih propisa, nisam govorio o povijesti praksi. Sa druge strane, vi znadete da kad je pitanje politička reprezentacija manjina u Republici Srbiji, da je Demokratski savez Hrvata u Vojvodini imao ozbiljne primjedbe jer nema instituta zajamčenog mandata i mi smo primorani predizborno koalirati. Na radost ili žalost, predstavnici Srpske napredne stranke nisu pozvali predstavnike Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i druge političke stranke da uđemo u predizborni savez. Nama je izbor koji je bio na stolu, bio je posljedica onih ljudi koji su nas zvali. U tom smislu, ja još jednom ukazujem na činjenicu da ono što se danas ovdje događa, bojim se da nije u duhu onoga što smo čuli u ponedjeljak. Napose u zatvorenom dijelu sastanka u tom putu. Zahvaljujem. Hvala vam lijepo. Javlja se za riječ gospodin Bajt Mirko. Savez Bačkih Bunjevaca podržava predlog za izbor gradonačelnika Skupštine grada Subotice. Nema potrebe da objašnjavamo koji su razlozi da taj predlog podržavamo. Mislim da je osnovni razlog u tome što smo sigurni da će gospodin Bogdan Laban voditi ovaj grad na principima ravnopravnosti svih građana bez obzira na nacionalnu pripadnost bilo koga u ovom gradu. To je on više puta javno i izneo u svojim nastupima pre ove skupštine, mi smo to uočili i iz tog razloga je Savez Bačkih Bunjevaca u ostalom i koalicioni partner ove vlasti koja danas upravlja gradom Subotica. Ja iskreno imam žaljenje u tome što politički predstavnici nacionalnih manjina nisu ovog puta svi zastupljeni u izvršnoj vlasti grada Subotice. Princip taj zagovarao je Savez Bačkih Bunjevaca i u prethodnim mandatima. Bilo je onih mandata kada mi nismo bili prisutni u toj izvršnoj vlasti, a ovo
ovog puta opredeljenjem, samostalnim opredeljenjem, željom da budu u opoziciji, to su, nažalost, ja tako moram da kažem, iskazali politički predstavnici Hrvata, nije samo DSHV, politički predstavnik Hrvata u ovoj skupštini. To je, kako da se izrazim, pravo političko. Demokratija podrazumeva da se onaj ko je izabran opredeljuje na koji način će taj svoj mandat pred građanima zastupati. Može da bude deo opozicije, može da bude deo opozicije. I ja sam siguran da će sadašnja opozicija poštovati taj izbor Demokratskog saveza Hrvata da bude opozicija u ovoj skupštini. Ali to ne znači, siguran sam, da Hrvati u ovom gradu neće biti na potpuno jednak način ravnopravni građani sa svim onim pravima koje svi građani uživaju u gradu. Ja stojim iza toga i zato, dakle, mislim da oni koji neće podržati ovaj predlog greše, jer će principi na kojima će u buduće, odnosno od danas, raditi ova skupština sa novim gradonačelnikom biti u interesu svih građana grada Subotice. Zahvaljujem. Hvala vam lijepo, gospodine Bajiću. Opet po poslovni, odnosno replika, ili javlja se gospodin Žigmanov Tomislav. Neka načela u demokraciji ne mogu biti posljedica ili opovrgnuta posljedicama realnih političkih snaga. Načelo uključenost pripadnika nacionalnih zajednica u procese donošenja odluka jeste načelo koje je važnije od onoga što su izborni rezultati. Znači, mi ne kazujemo da Demokratski savez Hrvata u Vojvodini mora po svaku cijenu biti dionik toga, ali da nema ni jedan predstavnik hrvatske zajednice, to mislimo da nije, ne samo u duhu vođenja ovog grada u proteklih 100 godina, nego kažem, ukazujem na narušavanje temeljnih namjera onoga što je u ponedjeljak potpisano. Zahvaljujem. Hvala vam lijepo. Za riječ se javlja gospodin Moglo i Janu. Gospodine predsjedniče, poštovani kolege odbornici. Tačka dnevnog reda koja je na neki način najvažnija tačka današnje sednice i znači da novi početak rada izvršne vlasti i lokalne samouprave za sljedeće 4 godine. Ja bih se samo kratko osvrnuo da mi je žao što gospodin predsjednik nije imao hrabrosti da da barem 15 minuta pauze, da bi odbornici pročitali ovaj materijal koji smo dobili malte na ovog momenta kada je započeta ova tačka dnevnog reda. Mislim da nije u redu da moramo raspravljati o nekoj tasci za koju ne možemo ni redom da se upoznamo sa biografijama i sa imenima onih ljudi koji su predloženi. Mislim da biste trebali da imate malo više razumevanja i malo više hrabrosti što se toga tiče da se drugačije ponaša ova skupština i to je na neki način jedan gest koji ima većina uvijek prema manjini, da ima na neki način takve gestove koji su više formalne prirode, ne utiču biti na odluku, ali ipak je postoji na neki način jedna dobra volja. Drugo, što se tiče izbora za gradonačelnika. Mislim da je predlog za izbor gradonačelnika jedino rješenje ili jedini predlog koji je bio valjan. Nije sporno to da je Srpska napredna stranka dobila ubedljivu većinu na izborima na lokalu u Subotici 24. aprila 2016. godine i nije ni sporno to da je gospodin Bogdan Lavan bio faktički nosioc te liste ili primljen na toj listi i red je da oni koji su dobili poverenje građana Suboticu u najvećem broju, da oni preuzmu odgovornost za vođenje grada u budućem periodu. To je na neki način stvar političke logike. I mislim da u tom smislu ne može da ima nikakvu zapreku što se toga tiče, da je taj predlog predsjednika skupštine sasvim u redu. Što se tiče članova gradskog veća, tu moram da kažem da tu za mene postoji jedno ozbiljno razočarenje. Ja sam očekivao da će mandatar za gradonačelnika imati više hrabrosti ili možda neku viziju oko toga da se odupre političkim pritiscima vezano za nominovanje članova gradskog veća. S jedne strane, nominalni su članovi, ali nije nam rečeno za koje oblasti su ti ljudi zaduženi. Bio bi red da nam je rečeno
Osoba A ili osoba B je zadužena za oblast socijale, osoba B za oblast obrazovanja i tako dalje. Da vidimo za šta su ti ljudi zaduženi. Vjerovatno njihova školska sprema i njihova stručna sprema, njihova na neki način iskustvo u ranijem životu ih prejudicira za određene oblasti. Nije nam to rečeno i mislim da je to dosta neozbiljno. Očekivao sam da će mandatar da kaže ta osoba za tu oblast, ta osoba za tu oblast, da to tačno znamo. I zašto eventualno nekoliko rečenica, zašto smatra da je ta osoba pogodna da vodi u buduće taj resor u gradskom veću. Ovde vidim, ne poznajem ove ljude, čak jedan deo ne poznajem, neke poznajem, neke ne poznajem, tako da ne može čovjek valjano da se izjasni oko toga da li neki od ti ljudi koji ne poznaje čovjek, da li odgovaraju ili odgovaraju na neki način izazovu koji će čekati u nekom resoru. To je jedan deo po mojih zamjerki koji smatram da je ozbiljna. Drugi jeste da su to, vidim da su to neki ljudi koji su iz politike. Znači, to su koji su faktički delegirani od strane političkih stranaka, koji su neki čelnici u političkim strankama. Nije dobar, pokazalo se u proteklom periodu da nije bilo dobro rješenje za ovaj grad, da se prvenstveno ljudi koji su zaduženi za određene resore kandiduju, ljudi koji su iz politike, koji nemaju stručne iskustva u toj oblasti. Obično ti ljudi nemaju stručne iskustva, obično se na taj način pokušava napraviti jedna refundacija podele plena i to se pokazalo u proteklom periodu loše. Ja sam se nadao lično da će mandatar imati snage da se tome odupre, da okupi oko sebe jednu zaista stručnu, kvalitetnu ekipu ljudi, a ne prvenstveno da mu politika diktira kako će biti raspored članova gradskog veća. I mislim da je to veliki minus. Sad je postojala mogućnost, apsolutna većina je mlaka da je u rukama Srpske napredne stranke, sad je postojala mogućnost da se napravi zaista jedna kvalitetna ekipa ljudi i da zaista to povuče Subotica u budućnosti. Ono što isto tako zameramo da tako, ja sam lično očekivao da ćemo da čujemo barem u 5 minuta ili 10 minuta jedan program. Mandatar bi trebao da nam je na neki način prezentovao neki program. Ne posle izbora, ali bilo bi red da pre izbora, pre nego što glasamo, bio bi red. Obično i tako. A i u pokrajinskoj skupštini je mandatar pre izbora izneo svoj program i predočio svoj program poslanicima skupštine. I premijer će, verovatno u republičkoj skupštini pre svog izbora, poslanicima prezentovati svoj program na šta da glasaju. Da glasaju, da ne glasaju. Ovako, moramo da glasamo za mandatara bez programa, koji će nam naknadno biti prezentovan nakon što je izabran. Mislim da je to neozbiljno. Ja sam očekivao da će postati jedna ozbiljniji pristup u tom smislu da se kaže šta želi mandatar u budućnosti u sledeće 4 godine da uradi ovdje u Subotici. Želite povezati? Da, želio bih da povežem, da. Da. Ono što je gospodin Žigmanov izneo, to smatram da je potpuno u redu. Ne možemo se vraćati u prošlost koje kakve na neki način rane zadobio prošlosti. Prošla skupštinska većina je i tekako utemeljila jedan dobar pristup tome da uglavnom predstavnici svih naroda koji žive ovde u većem broju Subotice budu deo izvršne vlasti. Da li putem članova gradskog veća, da li putem pomoćnika. I tu još postoji mogućnost da eventualno mandatar putem pomoćnika ispravi ovu nepravdu. I to ne znači da mora da bude predstavnik neko iz DSHB, ali neko iz Hrvatske zajednice ili neko iz Bunjevačke zajednice, bio bi red da bude deo te izvršne vlasti, da se ipak pokaže i taj gest, taj mali znak pažnje većine prema manjini, da pazimo na tu okolnost i da ste i vi tu i da hoćemo da čujemo i vaše mišljenje, hoćemo da čujemo kako će i da vi doprinesete tome. Vi ste deo ove Subotice, svi smo mi deo ove Subotice. Mislim da taj feeling ste trebali da osetite. Niste smeli da dozvolite da se to na neki način izostavi, barem jednog od ovih 9 članova. Ono što smatram da nije dobro, to je da povećavate broj članova gradskog veća. Jeste da je dozvoljeno po zakonu do 11, vidite do 9, ali ranijem periodu smo imali 7 članova gradskog veća. I sa 7 kvalitetnih ljudi, operativnih ljudi, gradsko veće može veoma uspešno da funkcioniše. To se pokazalo u proteklom periodu. Mandatar, ne znam da li znate, s ovim ćete povećati troškove za izdatak funkcionera 16 miliona dinara za 4 godine. 2 miliona dinara će vam koštati godišnje svaki od ovih ljudi. Znači 16 miliona dinara, bilo bi bolje da smo izasfaltirali 3 ulice ili nešto drugo napravili nego da povećavamo broj funkcionera. Tendencija je da se broj funkcionera smanjuje, da se prvenstveno pokušavaju uvesti stručni ljudi koji će pomoći radu funkcionera i radu politike. Nema te tendencije i zbog toga sam ja lično razočaran i sam očekivao da će se otići u tom pravcu. I da li će se ova skupštinska većina pokazati? Ja ne bih da prejudiciram. Mislim da bi bilo neozbiljno da neko sada kudi ili da neko da hvali.
pokazat će vreme. Mislim da to je sljedećih 6 mjeseci do godinu dana će se tačno pokazati u kom pravu će se krećati skupštinska većina, kako će voditi ovaj grad, koji će biti strateški potezi koji će se povući u prvim mjesecima, i to će biti na neki način pokazati reper da li idemo u dobrom pravcu, da li će biti uspješno rukovođen gradom ili ne. Ono što jeste pozitivno u predlogu mandatara, i moramo i to reći, jeste broj žena. Ono što je bila velika negativnost u ranijem mandatu, da nije bilo u gradskom veću žena, sada je to ispravljeno, ima rodna ravnopravnost u potpunosti ispoštovana, i to bi da pohvalim. To je zaista za pohvalu, jer to je na neki način jedan pristup gdje se menja i da se pazi na taj detalj, da zaista od 9 članova bude dovoljan broj žena koji će predstavljati na neki način ispoštovati te odredbe zakona o rodnoj ravnopravnosti. Na kraju moram da kažem, mi kao opozicija ne možemo podržati izbor gradonačelnika i gradskog veća, glasat ćemo protiv, ali bez obzira na sve to želimo mu uspešan rad, jer ono što sam rekao i ranije, uspešan rad gradonačelnika, uspešan rad gradskog veća će biti uspeh za čitavu zajednicu. Ja se nadam da će to tako biti, sve ono što bude pozitivno podržat ćemo, ali ćemo ukazivati i na negativne pojave u rukovođenju grada. Hvala lepo. Hvala lepo. Za reč se javlja gospodin Gužvar Jožef. Elnök úr, tisztelt képviselőtársak! Tulajdonképpen otthon vagyunk. A várost két pártelnök és egy pártelnök helyettes fogja vezetni, reméljük pártatlanul. Hogy sikerül ez nekik, nem tudom. Želim uspešan rád budućem gradonačelniku, jer nemojte misliti da opozicije to je bolje ako je grad lošira. Svi smo u istom brodu, ako tonemo, tonit ćemo zajedno. Ujedno bi želeo da ukažem na to da ako bude zauzeo svoje mesto u gradskoj kući u svom kabinetu, onda da on bude prvi čovjek ovog grada koji se pita za sve. Naime, u zadnje vreme se desilo to, da gledam sliku, nešto u Subotici, premijer i nemački ambasador kopaju bez prisustva gradonačelnika. U ponedeljak desilo se još gori stvar, dođe gost iz Beograda, gošće iz Zagreba, pa isteraju gradonačelnika iz svog kabineta. Mislim, možemo to na tri načina da posmatramo. Možemo posmatrati politički, pa da kažemo da je to nedostatak političke kulture. Možemo posmatrati građanski, pa da kažemo da je to nedostatak građanskog vaspitanja. A ono najgore, to je nepoštovanje institucije. Nepoštovanje institucije gradonačelnika. Vidjeli smo na početku nepoštovanje institucije skupštine. U međuvremenu isto kod predlaganja članove gradske vlade, isto to. Ja želim da budući gradonačelnik kad sedne na svoje mesto, da bude prvi čovjek grada koji se pita za sve. Hvala lepo. Hvala lepo. Za reč se javlja gospodin Radić Gojko. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, znači Srpska napredna stranka je predložila Bogdana Labana, mogla je predložiti još nekoga drugoga, ali u ovom slučaju ja ne vjerujem da je Laban previše bio oduševljen ovim predlaganjem, ali on je vojnik stranke, vojnik partije, i on je u obavezi da izvršava sve svoje obaveze, tako i ovu obavezu koju prihvata nas i ovaj teret mjesto gradonačelnika. Ja smatram da će Srpska napredna stranka i gospodin Bogdan Laban u svim svojim mogućnostima staviti se na raspolaganje i da učini Suboticu ljepšom i boljom za život. I to nije sporno. Što se tiče nacionalnih manjina, mi smatramo da mi trebamo da njegujemo Suboticu kakvu smo zatekli, kakvu imamo. I tu će biti prostor uvijek za razgovore. Bogdan će taj razgovore primiti na se i mi ćemo koliko bude mogli pomoći, koliko bude od nas tražio. Ali u svakom slučaju nijedna nacionalna manjina neće biti zaboravljena i svi razgovori koji se stavljaju na raspolaganje su dobro došli. Što se tiče, nijednog trenutka Subotica neće biti kočnica Republici Srbiji i pokrajini Vojvodini da bi sprovodila svoje ciljeve i da bi negdje probleme pravili. Mi ćemo uvijek tu biti da pomognemo, ne da odmažemo. I u tom pravcu i onih iza zatvorenih vrata neće biti nijedne kočnice što se tiče Srpske napredne stranke i Bogdana Labana. Tako da ne morate da vi strahujete u tom pravcu što se tiče te bilaterale koja je vođena
sa srećom našom u Subotici. To je pred nama da vidimo šta će se dešavati oko toga. Ja se nadam da će to biti sve u boljem pravcu i da neće biti nijednog problema što se tiče tog dijela razgovora. Što se tiče Bogdana Labana, on ima jednu veliku prednost. Rekli smo da se ne vraćamo. U prošlost ne pričamo, on imaće veliku prednost ispred drugih. Do sada kandidata, izuzev kandidata koji su bili kada je bila i vertikala i horizontala složena, učinilo se koliko se učinilo, o tom nećemo sad pričati, posebno današnji dan, nema potrebe, imat ćemo vremena ako bude potrebe, ja se nadam da neće. Složene su kockice, znači od Subotice, Novog Sada do Beograda i ja se nadam da mi svi koji tu krećemo se u tom prostoru, da ćemo biti na usluzi, da ćemo pomoći, da što jednostavnije, što brže završavaju se određene stvari i da Subotica kreće ka nekom napretku, da bude uspješnija od drugih i da budemo mnogim stvarima u prednosti ispred drugih lokalnih zajednica i samouprava. Tako da ja ne vidim tu problema koji će se dešavati, to je nešto i najavljeno od opozicije u tom pravcu da će se dešavati. Tako, moguće da su greške, Bože, moguće da je mandatar trebao da iznese ekspoze i mi se slažemo s tim, ali to je sad možda nijanse su odlučile o tom da to bude sad, kad bude izabran da neko ne bi pričao, ali ajde, moguće da je greška. Ali šta da činimo, to je iskustvo koje ste nam svi naučili, naučeno je ranije. Mi smo dobijali te CV-e taj dan kad je skupština, uglavnom 90%. Pa dakle, ne možemo jedni drugi prozivati za tu stvar. Možemo da čutimo. Možemo da ukažemo na te probleme, da jesu postoje i da je to dobro, da se više ne dešava tako nešto. Da naučimo u demokratiji... Gospodine Radiću, da li ćete povezati? Može. Da naučimo nešto, da bude transparentno, da bude javno. Ali nijednog trenutka ne treba da sumnjamo, čuli smo i s ove govorice od opozicije, da će budući kandidat, gospodin Laban, biti uspješan i dobar kandidat, a da mi svi i opozicija, kad nešto primijeti, vidi da iznese, da kaže da bi mi mogli da se ispravljamo. I tu ništa nije lošo. Dobra opozicija, još bolja vlast. Loša opozicija, lošija vlast. I od vas dosta zavisi kako će ova vlast da se vlada, kako će da se ponaša i kako će da vodi ovaj grad. Ja u tom duhu pozdravljam vas, želim vam uspješne 4 godine, Subotici veliki napredak, Labanu puno sreće i uspjeha, Srpska napredna stranka stoji iza njega, imaju na raspolaganju resurse koje imamo i mi se zahvaljujemo, a njemu ćemo čestitati onog trenutka kad bude izabran. Ako bude izabran, mi u to ne sumnjamo jer smo napravili dovoljnu većinu da to neće doći u pitanje. Ja vam se zahvaljujem i odborničke grupe. Hvala lijepo. Za reč se javlja gospodin Nagel Janoš. Magla úr, most már remélem napirendi pontnál is vitatja az ülés korrektségének a megtartását, hivatkozva arra, hogy nem lett előre kiosztva az anyag a polgármester biográfiájával, a tanácstagok életrajzával kapcsolatosan. Talán Magla úr elfelejtén, akkor nem voltam a Városi Képviselő Testületnek a tagja, de a médián keresztül szerencsém volt nézni a közvetítést. Tehát én úgy tudom és úgy érzékeltem, hogy Maglay úr megválasztásánál 2,5 évvel ezelőtt ugyanígy történt a megválasztás. Erről talán az akkor leköszönő városelnök tudna kifogással élni. Tehát emlékezzen vissza Maglay úr, hogy hogyan választották meg ön polgármesternek. Itt az ülésen osztották szét az anyagot. És még arra is szeretném emlékeztetni, hogy akkor az volt a probléma az ön életrajzával kapcsolatban, hogy az mindössze egy ekkora kis életrajz volt, és akkor a képviselők ezt keményen kifogásolták is. Nem tudom, hogy titkolt-e valamit akkor, vagy nem volt mit beírni az életrajzába, de ez tény, hogy ez így volt. Ugyanakkor Maglay úr azt is kifogásolta itt az előbb, hogy néhány tanácstag jelölt politikusként kerül szerinte be ide a városi tanácsba. Emlékeztetni szeretném önt, Maglay úr, arra is, hogy ön mielőtt polgármester lett, nem dolgozott egy napot se a gazdaságban, tudomásom szerint, ha igen, akkor nagyon keveset, ugyanakkor a közigazgatásban se nem dolgozott. Tehát
mint a VMS politikusa került ide a polgármesteri címre. Nem tudom, hogy ezt elfelejtette. Tehát nem értem, hogy önnél miért kettősek a mércék. Tehát egyrészt, amikor önről van szó, akkor az nem probléma, hogy a megválasztásánál nincs előre 5 nappal kiosztva az ülésen az anyag, az életrajzával. Az sem probléma, hogy politikusként legyen megválasztva a képviselőtestület elnézést polgármesternek. Viszont most ez nagy problémát jelent az ön számára. Nem tartom korrektnak ezt a kettős mércét. Ugyanakkor már a képviselőtestületnek az első ülésén is... A képviselőt kérném, hogy a polgár, tehát a napi rendről legyen szíves. Jó, hát akkor mindenféleképpen mi úgy tartjuk, hogy Bogdan Labán úr jelölése a polgármesteri címre megfelelő, ugyanakkor a többi jelölt úgy szintén megfelelő azokra a tisztségekre, amelyekre javasolva lettek. És ezért ismételten megerősítem, hogy támogatjuk a megválasztásokat. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, képviselő úr. Ivánkovics Josipa jelentkezett. Maglai Jenő közben jelentkezett. Izvinjávam se, umeđuvremenu javio se gospodin Maglai Jenő po poslovniku ili replika? Replika. Tisztelt elnök úr, replikával kapcsolatban jelentkeztem, mivel személy szerint meglettem említve. Megkérném, hogy mivel az ügyrendi szabályzat szerint általában a tanácsnoknak nem szabad egymáshoz közvetlenül nyilatkozni, akkor ezen túl reagáljon, hogyha valamelyik tanácsnok így viselkedik. Azt, hogy elmondjam, hogy valószínűleg félreértés van tisztelt kollégát, én a tisztelt kollégát nagyra becsülöm, és sajnálom azt, hogy ezt a fajta színészi szerepet kell, hogy bevállalja itt a szószéknél, hogy próbálja lejáratni a többi tanácsnokat. Nem hiszem, hogy ez jó irányba fogja elvinni a dolgokat. Egyrésztről a polgármesternek a politikai tisztségét azt nem is vitattam. Azt is mondtam, hogy a politikailag az az ember kölyi vezesse, aki politikus. A polgármester az kölyi legyen. A városi tanácstagokkal kapcsolatban volt kifogásom, és ebből a szempontból azt gondolom, hogy ez teljesen érthető volt. Ha valaki ezt nem értett, én ezt sajnálom. A másik dolog az, hogy volt múltkor. Múltkor is a városi képviselőtestületnek az elnöke hívta össze, és ő rendezte a VKT ülését, nem én. A városi képviselőtestület elnöke. Tudják, hogy ki volt akkor a városi képviselőtestületnek az elnök, és annak kellett volna, hogy tartsa magát az ügyrendi szabályzathoz. Úgyhogy ne rajtam kérjék ezt a számon, hogy mi volt 2,5 vagy 3 évvel ezelőtt, hanem esetleg a városi képviselőtestület elnökén, aki összehívta az ülést, és aki rendezte az ülésnek a lefolytatását. És én sajnálom, megmondom őszintén ezt, mert hogyha ez ilyen irányba fog menni, akkor el tudjuk mondani, hogy ha a VMS-nek tényleg az a célja, hogy lelássa a magyar mozgalmat, hát akkor majd felvesszük a kesztyűt. Nézzük meg, hogy a családi vállalkozásnak tényleg ez az érdeke, hogy itt a VKT előtt mindenki köpködjön egymásra. Ez az a feladat, amit kapott a tisztelt kolléga. Én remélem, hogy nem. Mert sos ilyesmit be nem vállaltam volna magámnak azért, hogy ilyesmiket csináljak itt a szószékről. 2. Én magám vállalkozóként dolgoztam, tisztelt kolléga tudja, 23 év vagy 24 éven keresztül. Én vállalkozó voltam, mindegy, maga is vállalkozó. Fizettem az adót, nem a költségvetésből éltem, hanem fizettem az adót. Úgyhogy elég sajnálatos, hogy ilyen módon próbálnak felszólalni a szószékről, mert azt gondolom, hogy ez köszönjük, nem irányba viszi a dolgokat. Köszönjük szépen, képviselő úr. Na, repliku javi se gospodin Nagel János. Javim se gospodine Labani, izvinjavam što smo sad otišli u ovom pravcu i nisam imao namjeru zaista da tok sednice ide u ovom pravcu. I nadam se da ćemo ovakvu raspravu brzo i prekinuti. Tisztelt Maglai úr, maga nagyon rosszul tudja, hogy nekem itt bármilyen szerepet szánt valaki, hiába is próbálja a VMS-t bármilyen módon befeketíteni. Én nem erről beszéltem, én arról beszéltem, hogy maga kettős mércéket alkalmaz, tehát ugyanazok a mércék,
nem voltak problémák akkor, amikor önt polgármesteré választották, most viszont ezek nagyon nagy problémát képeznek az ön részére. Én csak erről beszéltem, esetleg ezt száfolja meg, hogy igazat mondtam-e vagy nem. Köszönöm. Köszönöm szépen, képviselő úr. Za részt se javja gospodica Ivanković Josipa. Poštovani odbornici, žao mi je što niste uvažili moju molbu da nam dozvolite 15 minuta vremena da pročitamo materijal, obzirom da ekspoze nije bio nikakav pred odbornike iznešen od strane kandidata za gradonačelnika. Smatrala sam da eto zaslužujemo malo vremena čisto da se upoznamo, ali dobro. Moje mišljenje je da je gospodin Laban najbolji iz SNS-a u ovom trenutku i najbolji kandidat kojeg ste mogli da predložite, ali imam nekih dvojbi vezano za članove gradskog veća. Naime, ne poznajem određene ljude i uvek zastupam stanovište da se ljudima koje ne poznajete treba pružiti šansa, pogotovo kad prvi put nešto rade, pa tek nakon određenog vremena i kritikovati te ljude. Međutim, postoji jedna osoba koju poznajem i ja, poznaje široka javnost i vjerojatno svi odbornici ovde. Radi se o gospodinu Simoviću, pretpostavljam, kandidatu za člana gradskog veća za sport. Naime, on je bio član gradskog veća za sport u gradu Subotici 5 godina tokom različitih mandata, od 2008. do 2012. kao član Demokratske stranke, a od 2012. kao član G17 plus, pardon, od 2012. do 2013. kao član Demokratske stranke. Ono što je zanimljivo je da je SNS prilikom promene vlasti 2013. godine istog ovog gospodina zapravo smenila sa mesta člana gradskog veća zaduženog za sport iz razloga koji su onda navedeni da je resor za sport, omladinu i turizam nestručno vođen. Ono što mi je isto tako zanimljivo je da je gospodin Simović zapravo bio prvi na listi Srpske napredne stranke u Bačkoj Topoli i da je 24.4. bio prijavljen sa mestom boravišta u Bačkoj Topoli, što može da se proveri, kandidat za predsednika Bačke Topole Srpske napredne stranke, što je legitimno. Ono što mene zanima, ja među svojim prijateljima i poznanicima imam mnogo članova Srpske napredne stranke i znam da vi imate jako mnogo stručnjaka iz oblasti sporta. Znam da među vašim članovima postoji mnogo eksperata, mnogo sportskih radnika sa velikim rezultatima, sa rezultatima koji su vrlo značajni za ovaj grad. Ono što ja postavljam pitanje kandidatu za gradonačelnika je da li je moguće da Subotica nema nijednog sportskog radnika, nijednog sportskog stručnjaka, pa smo prinuđeni da stručnjake uvozimo iz drugih opština. Ono što bih pohvalila je što ovaj novo gradsko veće ima zastupljenost žena. Zaista pohvaljujem to, u prethodnom sazivu nije bilo žene, ja sam to nekoliko puta kritikovala. Ja se nadam... Da li ćete povezati? Neću, evo završim. Onda završite. Ja se nadam da će ovo gradsko veće na čelu sa novim gradonačelnikom voditi ovaj grad uspešno i da će Subotica biti predvodnik, a ne kočnica. Hvala lepo. Subotica može da bude predvodnik. Gospodin Gojko Radić se javlja po poslovniku ili repliku? Gospodo stavljajući, kolege odbornici, znate, kad se spomene Srpska napredna stranka, onda se ne može reći nisam nikoga. Ako pamćenje nekom seže 2 sekunde unazad, onda ja tu ne mogu da pomogu. Srpska napredna stranka nikad nije učestvovala u smjeni Nemanje Simovića kao lošega savjetnika u vijeću lokalne samouprave. Nikad. Koliko se ja pamtim poznajem. Mi možemo ovdje da pričamo o nekom članu vijeća koji je loše radio, dobro radio. Ja to prihvatam. Da neko kritikuje i da izađem da replicira ili ne. Ili da ćutim ako je neko opravdano nešto govorio. Ja mogu da pričam o prethodnom kandidatu vijeću koji je jednostavno po svojim prohtjevima i željama
pokušavao da nametne ko će biti gdje predsjednik, određivo svote novca, kolike su, tolike su, ali određivo iz budžeta, iz vijeća kome će šta ići, da je jedan Bačka je preskočena bukvalno dinar sredan. Zašto? Zato što ja to želim, ja neću. Pa to je istina, to su činjenice. A šta ako je došao neko u neki klub ko nije po mojem mjerilu i želji, ja imam pravo da odredim da mu niko ne dam dinar. Ja bi volio da mjerim da li je prethodni i prethodni unazad, dva prethodna unazad, koliko je ko učinio za sport u Subotici. Ja ako se ne varam, ja sam bio tad u opoziciji, ali kad su me pitali na televiziji, izdvojio sam samo dva kandidata iz pozicije, Gorana Gabrića i Nemanju Simuća, da su kao, nisu bili na tim funkcijama, ali da su maksimalno se založili na tim funkcijama da učinu nešto. Koliko su učinili, o tom se da diskutovati. O tom se da diskutovati. Ali koliko je prethodni učinio, da je po svojoj volji i želji, po svojoj volji i želji upotrebljavao budžet i koristio i odvajao za sportske klubove, mi to svi znamo. I to, ako hoćete o tom diskutovati, možemo pripremiti za sljedeću skupštu negdje kad bude nešto omladnije o sportu, pa da vam kažemo šta je činjeno, gdje je činjeno i koliko je činjeno. Ja sad nemam te dokumentacije, ne mogu argumentovano pričati, a znam 100% da je odluka donesena gospodina dotičnoga za sport, da Bačkoj neće dozvoliti jedan dinar. Da ne pričam ko je se sve umiješao u te diskusije i kako je se učestvalo u postavljenju u Bačkoj. Hvala. Hvala. Gospođica Ivanković Josipa se javila za repliku. Jako je zanimljivo ovo pričanje o prošlosti. Znači, ja sam mogla da komentarišem jedinog kandidata kog poznam. Ako spominjete Bačku, Bačka je jedini klub u Republici Srbiji koja ima sopstvena sredstva. Preko 10.000 eura mesečno mislim da imaju sopstvenih sredstava. Nijedan sportski kolektiv ne može da se pohvali tolikim budžetom na mesečnom nivou sopstvenih sredstava, prvoligaški sportski kolektiv. Tako da, nemojte da pričamo. Možemo da pričamo o kandidatu i o njegovim sposobnostima na posebnoj sednici. Nema nikakvih problema. Ja ću se vrlo rado spremiti. Sa jasno određenim tačkama. Ali reći da vaša stranka nije učestvovala u smeni gospodina Simovića, mislim da mi ovdje mnogo duže pamtimo od 2013. godine. 2013. godine SNS je zajedno sa SVM-om DS oterao u opoziciju. Isto tako sam ja bila činilac te vlasti. Znači ništa od onoga što sam ja navela nije ni neistinito ni netačno. Gospodin Simović je u tom momentu bio član gradskog veća zadužen za sport, i tu, za sport, samo za sport, kandidat ispred Demokratske stranke. I smenjen je na isto tako potpise odbornika iz Srpske napredne stranke, kao i na potpise odbornika iz SVM-a i drugih stranaka. Znači ja ništa neistinito nisam iznala. Niti sam u bilo kom momentu smatrala da u negativnom kontekstu spominjem Srpsku naprednu stranku. Ono što sam ja rekla, rekla sam suve činjenice. Meni je žao što ste se vi osjetili sad povređeni time, ali u sportu je u minulom periodu urađeno mnogo. Vidjet ćete. Vidjet ćemo se mi ponovo za ovom skupštinskom govornicom, da ćemo vidjeti. Hvala vam lijepo. Gospodin Gojko Radica javlja za riječ. Replika. Pa, gospod Hrzdavić, kolega, znate šta? Pa nije, nismo mi došli na vlast da prethodna vlast nije odšla. Kako drugačije je odšla prethodna vlast? Mi smo smijenili prethodnu vlast, a kad se mijenja vlast, onda se biraju novi resori. U odlasku prethodne vlasti otišao je gospodin Simović. Nismo mi tražili smjenu i nismo mi glasali za smjenu jednog sekretara. Nismo mi glasali za smjenu jednog odbornika. Nismo glasali za smjenu jednog člana vijeća. To nije istina. I vi dobro znate da smo mi pokušavali da to vratimo nazad, vi niste htjeli. Zašto? Zato što ste vi htjeli nekog drugog. Vi jeste rekli ovdje dosta činjenica. Vi ste brojali kad je ko prelazi s koje strane, koje strane. A zašto onda niste bili parlamentarni pa probali gdje ste vi to prešli, kako ste ušli u ovaj parlament i kako ste vi došli na to? Da li ste ušli kao samostalna odbornica? A što to niste pobrojali? Da li vas je pripadalo toliko koliko pripadalo? Nemojte o tom da pričamo. Nemojte, jer vi znate se ja tu sjedio da ja pamtim to sve. Neću o tom da pričam, to je privatno. To je vašo privatno pravo, o tom reći. Ali kad već mene kritikujete ili nekoga iz moje odborničke grupe, onda morate da kažete ko ste vi.
Morate i svoju ličnu kartu, bar djelimično da pokažete. Nemojte bez vaše lične karte ovdje izlazite, jer budite spremni da će neko od nas izaći i pokazati vašu ličnu kartu. Znači, naša lična karta je takva kakva je, a morate da budete spremni da neko iznese i vašu ličnu kartu. Suština je u tom. Hvala. Hvala vam lijepo. Ivanković Josipa se javio na repliku. Predsjedniče, molim vas da u budući kada se odbornicima neko obraća lično, da upomenete odbornike, pošto vidim da pratite ovaj sajt. Hvala. Ja stvarno nemam nikakvu lošu nameru prema vama. Posao opozicije je da kritikuje, posao opozicije je da ukazuje na određene stvari. Ponovo vas pitam, nije mi jasno iz kog razloga ste se upetljali ovu raspravu sa mnom kad se radi o suvim činjenicama. Suva činjenica je da je gospodin napustio G17 plus koji je nestao. Suva činjenica je da je gospodin napustio DS koji nestaje. Ja vama želim da vi dugo trajete. Hvala lijepo. Gospodin Vučinić Saša se javio za repliku. Samo vrlo kratka replika mojoj dragoj koleginici. Dakle, nemojte ulaziti u tu vrstu rasprave. DS ili žuti, kako volite kolokvijalno da kažete, su mnogo žilavije nego što mislite. U tom smislu, bit ćemo ovdje dugo prisutni i dugo jedan bitan korektiv ove vlasti, a u svom javljanju ću dati odgovor i na neke prethodne diskusije, jer mislim da danas bespotrebno otežemo vreme. Očigledno je da je formirana jedna skupštinska većina i sve primjedbe ću izneti u diskusiji. Sada samo replika, mislim da je možda nekad i pristojnije se lično nekom obratiti nego iznositi neke kvalifikacije koje prosto ne stoje. Hvala lijepo, gospodine Vučiniću. Gospodin Bakić Stefan se javlja na riječ. Uvaženo predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, ja sam sačekao da svi kažu sve i moram da priznam da je ovo malo otišlo u nekom pravcu. Ova diskusija, dosta toga je ličnog unešeno u ovu diskusiju, pa bih ja da ovo malo uozbiljim i okvirim. Ovo je veliki dan za Srpsku naprednu stranku i za njenu koaliciju. Jer danas predsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke Bogdana Labana biramo za gradonačelnika. Biramo najboljega među nama. Bez sumnje, bez zareza, bez tačke. Izabrali smo i postavili zamjenika predsjednika Skupštine. Isto najboljega za to mjesto. Time Srpska napredna stranka pokazuje s kojim stepenom ozbiljnosti i odgovornosti prilazi vršenju vlasti. Ovdje se čulo dosta nekih, po meni, ovako nebitnih stvari za današnji dan, za ovaj svečani dan. Neki su zaboravili kada su oni postavljani, identična situacija je bila po pitanju administracije i sekretara Skupštine i biografije, pa je čak ovdje prethodni gradonačelnik pobrkao bio članove gradskog veća, pa izgovorio jedno ime i prezime, pa izradio ispravku. Jeste, gospodine Magle, tako je bilo. Ali ne bismo trebali da se vraćamo unazad. Članovi gradskog veća i zamjenik gradonačelnika, to je najuži tim, to je operativni tim gradonačelnika. I tu nema pravo niko da se meša i tu nema kompromisa i tu nema političkih kombinacija. Jer taj tim pravi rezultat gradonačelniku i odlučuje o njegovoj sudbini. Da li je kvalitetan ili nije kvalitetan. Što se tiče Demokratskog saveza Hrvata, ja sam imao fantastičnu saradnju, pogotovo sa odborničkom grupom, to koleginica jako dobro zna, sa Ušumovićem Ivanom. Nikakvih sporova nije bilo sa članom gradskog veća Blaškom, on je gore sedi. Znači, fantastičnu saradnju. I nadam se da će tako da bude i u buduće. Sami ste, gospodine Žigmanov, rekli, ja sam vas tek upoznao na prošloj Skupštini, sami ste rekli da je sporazum potpisan pre 3 dana, znači postoji procedura, taj sporazum ide na vladi, vlada donese odluku i onda ide realizacija i mi smo vojnici, mi čekamo u kom pravcu se i kojom dinamikom da se to odvije. Znači, kao što je vama poznato, vi trenutno imate 3 direktora javna komunalna preduzeća i imate 1 ustanovu.
Znači ima dosta prostora da ne budete zaboravljeni, da ne budete zapostavljeni, iako ste se vi politički opredelili pre izbora. Kojim putem ćete ideti? Ali kaže, bit će vremena, bit će prostora, ne treba unapred crtati nešto što neće tako biti. Znači, moramo svi da sačekamo, postoji znači neka dinamika, postoji neka hijerarhija, ni mi u Subotici ne možemo da trčimo ispred vrha stranke. Mi smo vojnici, slušamo šta i kako i koje bude naloge nam spustio predsjednik stranke Aleksandar Vučić. Zato bih zamolio da svi svojom, što se kaže snagom, čak i opoziciju, a prvi put da zamolim, jer je većina ove opozicije sarađivala s Bogdanom Labanom i ne bih se složio na jednu observaciju da mandatar nije imao snage, Bogdan Laban ima itekako snage, vidjet ćete. I Bogdan Laban nije neko kome može neko da diktira, da mu sugeriše, on donosi odluke, on će, vidjet ćete kakav će rezultat da napravi. Pa bih zamolio da ga podržite kod izbora za gradonačelnika. Zahvaljujem. Hvala vam lijepo. Aksentijević Georgija se javlja po poslovniku. Ovdje drugo dugme ste pritisli. Molim vas u buduće obratite pažnju. Poštovane odbornice, odbornici, poštovani predsjedniče Skupštine. Pokret za građansku Suboticu je u opoziciji. Uloga opozicije je vrlo važna. Bez jake i odgovorne opozicije nema ni odgovorne vlasti. Pokret za građansku Suboticu se trudi da bude upravo ovakva opozicija. Naše kritike su argumentovane, nisu lične, dobronamerne su, a sve u cilju boljeg funkcionisanja grada i boljeg života građana Subotice. Moji prethodnici su govorili vrlo jasno i vrlo afirmativno o nekim vašim predlozima. Tako je bilo i sa predlogom sekretara Skupštine, isto tako kada je u pitanju predlog za kandidata, smatramo jedino politički korektnim upravo to da Srpska napredna stranka koja ima najveći broj odbornika predloži kandidata. To je urađeno. Srpska napredna stranka je također, iskreno verujem, predložila kandidata koji je najbolji za ovu funkciju. Bogdan Laban u prethodnom periodu pokazao je ozbiljno političko iskustvo. Bio je vrlo uspešan na funkcijama koje je radio. Iskreno se nadam da će sve ovo preneti i na naš grad i da će od njegovog političkog iskustva benefit imati i grad i svaki građanin u ovom gradu. Također, Bogdan Laban je odrastao i stasao u ovom gradu. On zna da je Subotica bila grad, kako pesnik kaže, koja je bacala svetlost daleko. Iskreno se nadam da će grad koji je nekad bio poznat po svojoj multikulturalnosti ponovo biti poznat po tome da više neće biti grad kiča, šunda, grad koji umire, grad iz koga odlaze mladi ljudi. Izazov je veliki i sigurno neće biti lako. Ja se iskreno nadam da će uspjeti da se izbori s tim. Ono što u svakom slučaju ne obećava jeste način na koji smo dobili dnevni red. Sve to moglo da se uradi i na drugi način. Vi imate većinu, većina je stabilna, velika, možete da izglasate koga hoćete i mi to dobro znamo. Međutim, bilo bi mnogo lepše, mnogo korisnije da smo dobili na vreme materijal, da smo o njemu diskutovali i mogli da se izjasnimo onako kako to dolikuje. Ovakav način, nažalost, ne vidim kome stvara benefit. Hvala. Hvala vam lijepo. Gospodin Vučinić Saša se javio za reč. Poštovano predsjedništvo, predsjedniče, mislim da nije dobar način i tu moram da se po prvi put i vjerovatno jedini, složim se gospodinom Maglejem, da nije dobro što nismo čuli program rada i jednu platformu za budući rad od strane predlagača članova gradskog veća
jer to je prosto jedan način koji mislim da priliči, ukoliko želimo da uspostavimo jedan odnos o kom je i gospodin Gojko Radić pričao, to je da opozicija bude deo političkog života i političkog sistema, ali da bi mi bili deo političkog sistema, mi moramo da imamo i šta da kritikujemo. Ako to danas ne čujemo, onda smo mi zapravo u jednoj poziciji da se opredeljujemo prema nekim ličnim simpatijama ili nesimpatijama. Ja sam tu primjedbu izneo i prema SVM-u prošli put, jer zaista imam vrlo pozitivno mišljenje o gospodinu Bumfordu, ali je bilo red da dobijemo jednu priliku da prodiskutujemo o programu. Danas također imamo kandidata sa kojim imam zaista jedan uspešan period saradnje u prošlosti. Spletom okolnosti i mog 20-godišnjeg političkog života ja većinu od ovih članova gradskog veća znam. Iako neki kažu da DS nestaje, DS je u stvari, ako malo bolje pogledate, rasadnik kadrova u ovom gradu. I svim tim ljudima želim sreću u radu, jer očigledno da mi danas nećemo dobiti priliku da diskutujemo o platformi. I očigledno je da postoji većina za izbor i članova gradskog veća i gradonačelnika. U ime DS-a ja ću ponoviti ono što sam rekao i prošli put, i ne samo DS-a, već i naše odborničke grupe. Mi smo zaista spremni za jedan konstruktivni dijalog sa skupštinskom većinom, uz jedno jasno podvlačenje da to ni jednog momenta ne znači da će ova grupacija ući u lokalnu vlast i samoupravu, jer nam to nije cilj, ali nam nije cilj ni da ovde sedimo i da s vremena na vreme ukazujemo na proceduralne propuste. Nek ide na dušu i vašom neiskustvu trenutnom, ali zaista bio red da dobijemo materijal na vreme, da dobijemo jedan elaborat o kom ćemo pričati, jer mi ne pričamo o tome ko će personalno biti, to je stvar skupštinske većine i mi tu ne možemo puno da se mešamo, ali možemo da damo neki savjet i neku kritiku onoga što je planirano da se radi u budućem periodu. I onda dolazimo u jednu poziciju, sad tu moram gospodinu Magloju da kažem da prosto nemate pravo da neke stvari kritikujete, jer ne možete se ponašati kao Pašić pa su zakoni za protivnici. Dakle, u ovoj skupštini dok ste vi bili gradonačelnik je preko 50% tačaka na samoj sednici zaključkom donešeno i uvršeno u dnevni red. Saberite pa ćete vidjeti da sam u pravu. To jutro kada ste vi birani tada, ovdje sam vas pitao da im prstom pokažete članove gradskog veća, niste ni znali, dobili ste imena. Nemojte sada pričati o ekspertima. To nije bio primjer dobar ni tada, nije dobar ni danas, ali prosto niste pozvani da pričate o tome. Evo, gospodin Milimir, pitao sam ko je, niste znali da ga pokažete. A pokazao se jedan od boljih članova gradskog veća u prethodnom mandatu. A niste to jutro znali da mi ga prstom pokažete tamo negde sede u košulji. Dakle, ajde da principijalno nastavimo... Molim vas, bez dobacivanja. Molim vas. Ajde da principijalno nastavimo ovde, da što pre dozvolimo ovoj skupštinskoj većini da preuzme odgovornost. Mi je nemamo već 3 godine. Mislim da je ovih 60 dana potpuno nepotrebno izgubljeno. Trebalo se ovo uraditi 5-6 dana kasnije, da ste imali potpuno jasnu većinu. I mi bismo danas umjesto ovih proceduralnih već verovatno imali vaše prve korake koje bi mogli da kritikujemo. Ovako smo osuđeni da ih čekamo tamo negde do septembra, ali nam dozvolite da budemo deo ovog parlamentarnog sistema tako što ćete nam dostavljati materijale i teme ranije. Nemojte nas ostavljati ovde da zaista ne znamo šta je svrha. Da se gledamo, ovo je mali grad, politička scena je mala, mi se svi lično poznajemo, ali imamo i bolja mesta od parlamenta za druženje, ovde treba da radimo i da budemo konstruktivni jedni prema drugima u cilju onoga što su danas 3 odbornika čitali zakletvu, u cilju interesa građana ovog grada, a ne samo da izgubimo vreme. Hvala lepo, gospodine Vučiniću. Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javio, onda zaključujem raspravu. Shodno članu 36 poslovnika Skupštine grada, gradonačelnik se bira tajnim glasanjem, a glasanje sprovodi glasački odbor. Glasački odbor će činiti predsednik Skupštine Bumford Ivadar, Ijana Medaković i Kerekeš Laslo. Sada ćemo pristupiti tajnom glasanju. Molim odbornike koji pozovem da pristupe i preuzmu svoj glasački listić. Da nastavljamo sa radom. Molim za pažnju.
Glasački odbor u sastavu Bumfort Ivadar predsjednik, Kerekeš Laslo i Ijana Medaković članovi, obavio je posao i glasački odbor je primio ukupno 67 glasačkih listića. Nakon izvršenog glasanja za izbor gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika i članova gradskog vijeća grada Subotice, glasački odbor je konstatovao da je od 67 odbornika glasalo 63 odbornika. Nakon obavljenog glasanja konstatovano je da je ostalo 4 neupotrebljenih glasačkih listića. Nakon otvaranja glasačke kutije konstatovano je sljedeće. Ukupan broj glasačkih listića u kutiji je 63. Nevažećih glasačkih listića bilo je 1. Važećih glasačkih listića bilo je 62. Za kandidate, za gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika i članova gradskog vijeća grada Subotice glasalo je 48 odbornika, a protiv 14. Na osnovu utvrđenog broja glasova, većinom glasova od ukupnog broja odbornika sa 48 glasova za gradonačelnika izabran je gospodin Bogdan Laban. Gradonačelnika izabrana je gospođica Timea Horvat. I za članove gradskog vijeća grada Subotice izabrani su gospodin Nemanja Simović, gospodin Nebojša Daraboš, gospodin Ilija Đukanović, gospođa Nataša Aleksić, gospođa Miroslava Babić, gospodin Šime Ostrogonac i gospodin Akoš Ujhaji. Čestitam svim izabranima i sada dajem reč novoizabranom gradonačelniku gospodinu Labanu. Poštovani odbornici, prije nego što počnem sa izlaganjem, htio bih da se izvinem onom delu odbornika koji su smatrali da smo program trebali izložiti ranije. Tu je greška u protokolu, dogovor je bio takav nakon izbora gradonačelnika da se gradonačelnik obrati i iznese svoj program. Gledali smo zapisnike sa prethodnih izbora, zadnja dva gradonačelnika također su na ovaj način izlagala svoj program. Ja se još jednom izvinjavam, možda sam trebao da pogledam malo više unazad, da li je to 10 gradonačelnika ili da pogledamo Republičku skupštinu, Pokrajinsku skupštinu i onda bi znali na koji način treba da postupamo. Također bi se samo osvrnuo na izbor za članove gradskog vijeća. Nikakvih političkih pritisaka nije bilo, niti političke trgovine. Sastav gradskog vijeća sam birao ja. Jer sam smatrao da uvođenjem novih ljudi, možda nekima nepoznatih, mlađih ljudi, poštujući pritom rodnu ravnopravnost, možemo zajedno napravimo tim koji će donositi rezultate. I treće, također moram da se osvrnem, lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, je više nacionalista. Kod nas su pripadnici svih nacionalnih manjina i normalno većinskog naroda. Osvrnite se malo na našu listu pa ćete vidjeti da mi jednako predstavljamo sve i da je uglavnom lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, Subotica malo. Poštovani građani Subotice, poštovano predsjedništvo,
gospodo odbornici. Osjećam danas veliku čast, ali još veću odgovornost. Znajući kakav je posao pred nama u budućnosti, da u svim segmentima privrednog, ekonomskog i infrastrukturnog razvoja učinim ozbiljan iskorak ka bržem i delotvornijem razvoju grada, sa mnogo više zalaganja i odgovornosti. Upravo zbog toga bio sam sklon ovakvom odabiru saradnika, jer sam smatrao da je stvaranje atmosfere poverenja, međusobnog uvažavanja i poštovanja kroz dijalog nešto što bi doprinosilo snažnijem i bržem ujedinjavanju oko vitalnih interesa grada. Želeo bih danas da vas uverim u jedno. Nikada se ne bih prihvatio ove funkcije, niti bi se usudio da stojim ovdje pred vama, da ne mislim da su ciljevi koje sam postavio dostižni. Da bismo rekli šta ćemo da radimo, potrebno je da znamo kakvu Suboticu želimo. Mi želimo Suboticu u kojoj će se svi građani osjetiti sigurno i gdje neće strahovati za svoju decu kada krenu u školu ili izađu uveć u grad. Suboticu u kojoj niko ne može nekažnjeno da vrši nasilje nad slabijima, ženama, manjinama i deci. Želimo Suboticu sa mnogo manjim procentom nezaposlenosti i sa mnogo više radnih mjesta. Suboticu u kojoj će mladi ljudi imati motiv da ostanu u svom gradu i doprinesu njegovom razvoju. Želimo Suboticu u kojoj će se studenti vraćati nakon završenog fakulteta jer mogu da dobiju posao. Da bi Subotica i u stvarnosti postala ono što želimo da bude, bit će potrebno mnogo rada i odricanja svih nas. Parafrazirat ću našeg premijera Aleksandra Vučića i ponoviti nešto što on stalno ističe, a i to je da moramo mijenjati navike i svi zajedno raditi na poboljšanju prilika u našem gradu. Za sve što želimo da promijenimo, potrebna je odlučnost. Ali kao što je rekao čuveni srpski vojvoda Živojin Mišić, ko sme, taj i može. Sada je trenutak da prionemo na posao. Moj kabinet radit će upravo za interese građana sa namjerom da napravimo njihov život boljim, vrednijim, smislenijim, da naš grad bude stabilan, da svi građani budu ponosni na njega, da bude prepoznat kao grad sa kojim vredi sarađivati, u koji vredi dolaziti, u koji vredi ulagati i kojem vredi živjeti. Želim da vam predstavim u svom obraćanju neke od osnovnih tačaka programa kojima će se rukovoditi tokom svog mandata. Cilj nam je da nastavimo intenzivan rad na privlačenju novih investicija i širenju industrijske zone. Prioriteti kojih ćemo se držati također su i očuvanje postojećih i otvaranje novih radnih mjesta, rad na razvoju komunalne i saobraćajne infrastrukture, briga o našim najstarijim sugrađanima i posvećivanje pažnje projektima koji će podržati stvaranje uslova da mladi, obrazovani Subotičani koji su trenutno bez posla u bliskoj budućnosti nađu zaposlenje i ostanu u svom rodnom gradu. Blizina Europske unije, izrazito dobar geografski položaj, oslonjenost na koridor 10, dobra infrastrukturna opremljenost privredne zone Mali Bajmok, mogućnost poslovanja u režimu slobodne zone, velika brzina izdavanja svih neophodnih dozvola investitorima i kvalifikovana, stručna i disciplinovana radna snaga. Prednosti su Subotice u odnosu na gotovo sve lokalne samouprave u našoj zemlji. I te prednosti u smislu daljeg razvoja našeg grada u narednom periodu trebalo bi još više iskoristiti. Ciljevi privrednog programa vezani su za redefinisanje strategije lokalnog održivog razvoja kao osnovnog plana razvoja grada i nastojanju da se ona prilagodi realnosti uz poštovanje modernih trendova u razvoju gradova u Europi i svijetu. Stvaranje uslova za osnivanje novih preduzeća, otvaranje novih radnih mjesta i stvaranje novih proizvoda i usluga na teritoriji grada Subotice kreiranjem povoljnijeg privrednog ambijenta. Posticaj uvođenju novih tehnologija i inovacija u proizvodne procese, u saradnju sa naučnim i obrazovnim institucijama, a u funkciji stvaranja novih vrednosti i povećanja izvoza sa teritorije Subotice. Primarni zadaci u našem daljem radu bit će unapređenje saobraćajne infrastrukture, dovršetak opremanja turističke zone Palić, stvaranje poslovnih zona za otvaranje novih pogona u industriji, subvencionisanje i davanje podsticaja od strane lokalne samouprave preduzećima koje otvaraju nova ili proširuju postojeće kapacitete uz otvaranje novih radnih mjesta. Poseban, naglašavam poseban program razvoja turizma i ugostiteljstva.
Stvaranje naučno-tehnološkog parka i kampusa na prostoru kasarne Kosta Nađ, koja je u vlasništvu grada. Sredstva se opredeljuju iz fondova EU. Neophodna je bliska saradnja sa visokoškolskim ustanovama koje se nalaze na teritoriji grada Subotice i sa velikim kompanijama koje posluju u našem gradu i imaju interes za konstantan tehnološki napredak svoje proizvodnje. Prema strateškim planskim dokumentima neophodno je izgraditi još 163 km vodovodne mreže. Također izgraditi još 424 km kanalizacione mreže, čime bi nivo izgrađenosti vodovodne bio u potpunosti pokriven kanalizacionom mrežom. Posebno mesto u programu koji ćemo sprovoditi zauzima Palić. Kao turistička destinacija koja će u kojoj će se u narednom periodu ulagati, ali ne samo za turiste, nego i za sve naše sugrađane. Naši planovi su realni i podeljeni su na nekoliko različitih pravaca i koraka koje ćemo sprovoditi paralelno. Prvi pravac je povratak Subotičana na Palić kroz organizovanje dodatnog broja manifestacija na Paliću u toku sezone i relokaciju delova postojećih manifestacija iz centra grada na prostor Palića. Drugi pravac je uticaj grada kroz direktno investiranje u obnovu postojećih atraktivnosti na Paliću. Tu pre svega mislimo na obnovu prostora kod termalnih bazena i dovođenje tih prostora na jedan pristojan i za turiste atraktivan nivo. Smatramo da je to moguće ostvariti već tokom ove godine, tako da jedan deo poboljšanja bude vidljiv korisnicima. U sredstva sa viših nivoa vlasti i sredstva grada moguće je taj prostor u relativno brzom roku učiniti mnogo atraktivnijim nego što je sada. Naravno, u budućnosti paralelno treba planirati da na tom prostoru dođe do ulaska privatnog kapitala ili do kombinacije javno-privatnog partnerstva kako bi se izgradio pravi kompleks sa otvorenim i zatvorenim bazenima i atrakcijama. Treći pravac je strateški pravac i on se ogleda u intenziviranju napora u pronalaženju budućih velikih investitora za Palić, koji bi našli interes da posluju na ovom prostoru kroz ulaganje u banjske i hotelske kapacitete pre svega, naravno poštujući istoriju i status koji Palić ima. Na polju regionalne i međunarodne saradnje planiramo da u narednom periodu grad Subotica jednom osmišljenom politikom produbi dalju saradnju sa gradovima i regijama sa kojima odnosi već postoje. Na osnovu novog zakona o poljoprivrednom zemljištu neophodno je nastaviti kontinuitet izdavanja zemljišta farmerima. Potrebno je akcent staviti na dovođenje investitora u oblasti svih vidova prerađivačko-prehrambene industrije. Obrazovanje bi trebalo da bude prioritet za ulaganje i razvoj u Republici Srbiji, ali i u gradu Subotici u narednoj deceniji. Na kvalitet obrazovanja utiču i uslovi rada po školama, od fizičkih uslova do opreme. Da bi škola uticala na učenike, ne mogu elementarni uslovi u školi biti gori nego oni koji učenici imaju kod kuće, a oprema bi morala biti takva da škola prati novine i koristi inovacije u radu sa decom. Još uvek ima, kako na selu, tako i u gradu, neprimerenih uslova za rad. Odnos saradnje škola, lokalna samouprava treba da bude dvosmjeran. Izdvajanje grada u oblasti kulture su velika. Potrebno je da postoji jasna podrška najznačajnijim međunarodnim manifestacijama i projektima koje promovišu istinske kulturne vrednosti. Prioritet je i približavanje kulture mladima i školskoj deci kroz intenzivniju saradnju škola sa institucijama kulture. Naravno, prioritet je i završetak zgrade Narodnog pozorišta. Radovi se odvijaju zacrtanom dinamikom i verujem da će krov i fasada biti završeni do kraja godine, a centar grada dobiti novi i lepši izgled. Verujem takođe da će za dve godine biti završena i kompletna rekonstrukcija zgrade sinagoge u Subotici. Kada već govorimo o sportu, kao i kada je reč o kulturi, moramo ga učiniti dostupnim svima. Ne samo izgradnjom nove sportske infrastrukture, već i podsticanjem mladih, naročito u školama, da se fizički aktiviraju. Trudit ćemo se da stvorimo uslove koje će iznenaditi vrhunske sportiste i ekipe, ali ćemo još veću energiju uložiti u animiranje dece da se bave sportom i takmiče na amaterskom nivou. Pažnja koju ćemo pokloniti radu sa mladima prevashodno će biti usmerena na slušanje njihovih potreba, ideja i sugestija. Naša omladina zaslužuje da Subotica postane univerzitetski grad i na tome ćemo naporno raditi u ovom mandatu. To će, pored lakšeg pristupa visokom obrazovanju mladih iz našeg grada, značiti i dolazak na školovanje učenika iz drugih gradova.
Grad Subotica nastoje se da maksimalno pomogne realizaciju mera koje za cilj imaju smanjenje siromaštva i ranjivosti pojedinaca koji nisu sposobni da sebe obezbede osnovne uslove za život, bilo zbog bolesti, invalidnosti ili starosti. U gradu je izražen trend porasta broja usluga iz oblasti socijalne zaštite godinama unazad, a obaveza grada je da tome maksimalno izađe u susret i koliko je u njegove moći obezbedi sredstva i uslove za dostojanstven život svakog pojedinca. Najstariji Subotičani također zaslužuju da imaju dostojanstvenu starost i mogućnost da koriste usluge doma za stara lica. Inkluzija socijalno ugroženih grupa i pojedinaca je naša obaveza koju ćemo nastojati da pomognemo kroz podršku školu i vrtićima. Unapređenje sistema primarne zdravstvene zaštite neophodno je da bi naši građani dobili što bolju negu kada im je ona najpotrebnija. Nastavit ćemo da podrškom iz budžeta grada Subotice maksimalno pomažemo rad i obnovu ambulanti, kako bi svi naši sugrađani bili u ravnopravnom položaju kada je zdravstvena zaštita u pitanju. Na kraju svog obraćanja, a na početku svog mandata, želim jednu stvar da obećam. Uvek ću biti otvoren za rešenja, savete i predloge drugih ljudi. Onih koji žele da pomognu. I danas smo videli da smo dobili podršku i dela opozicije. Jasno je kad smo prebrojali glasa. Rešen da uspem, ponekad ću verovatno i pogrešiti, ali nikada neću prestati da pokušavam. I svu svoju energiju, znanje i sposobnosti usmerit ću na poboljšanje kvaliteta života građana u svakom segmentu delovanja lokalne samouprave. Poštovani odbornici, nadam se da ćemo zajedno realizovati ovaj program, a otvoren sam za sve vaše sugestije i predloge. Još jednom hvala, živjela Subotica, živjela Srbija. Hvala lepo. Po na izlaganju. Pošto smo iscrpili drugu tačku dnevnog reda, prelazimo na treću tačku dnevnog reda, donošenje odluke o dodeli priznanja dr. Ferenc Bodrog Bari. Obrazloženje predloga će dati Jasmina Stevanović, sekretar sekretarijata za društvene delatnosti. Hvala. Za donošenje ove odluke je odluka o ustanovljenju zvanja počasni građanin, priznanje prourbe i priznanja za malo pažnje. Prema kojoj odluku o dodeli priznanja dr. Ferenc Bodrogvari donosi Skupština grada Subotice na predlog komisije za dodelu zvanja i priznanja i statut grada Subotice. Priznanje dr. Ferenc Bodrogvari dodeljuje se istaknutim kulturnim stvaraocima ne starijim od 40 godina u oblasti književnosti, likovne, muzičke, pozorišne i filmske umetnosti koji su svojim delima i činjenjima doprinjeli razvoju kulturnog života grada ili dali doprinos na polju kulture u zemlji i inostranstvu. Molim vas za pažnju. Uzimajući u obzir zapaženo ostvarenje u prethodnoj kalendarskoj godini. Komisija je na sednici održanoj 17. maja, donela odluku da predloži Skupštini grada da se priznanje dr. Ferenc Bodrogvari za 2015. godinu dodeli Nataliji Rajičević, profesorki klasičnog baleta, Moniki Čik, profesorki mađarskog jezika i književnosti i Željki Zelić, diplomiranoj novinarki. Uz predlog odluke priložene su biografije za predložene kandidate. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Za reč se javlja gospodin Maglajene. Gospodine predsjedniče, poštovani odbornici, samo kratkim crtama, ispred odborničke grupe Pokret za građansku Suboticu, treba da kažem
kažem da ćemo podržati predlog da imenovane osobe dobiju ove visoko zvanje i priznanje koje dodeljuje lokalna samouprava svake godine. Mi mislimo da ovi ljudi koji su predloženi i praktički za koje komisija donela odluku da se njima ova priznanja dodali, da oni to zaslužuju. To sve je mogućnost da u okviru odborničke grupe eventualno neko ima različito mišljenje, ali će najveći deo odborničke grupe podržati ovaj predlog i glasati za donošenje napred predložene odluke. Hvala lepo. Hvala vam lepo. Da li se neko još javlja za reč? Ako ne, onda zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Moram da kažem odbornicima koji su pre 10 minuta izabrani za neke funkcije, da njima je prestao odbornički mandat i oni ne mogu glasati, tako da njih molim da isključe svoje jedinice, glasačke jedinice. Hvala vam lepo i pristupite glasanju. Konstatujem da je predlog usvojen jer za je glasalo 51 odbornika, protiv 1 i uzdržan 1. Hvala vam lepo. Pošto smo iscrpili sve tačke dnevnog reda, zatvaram drugu sednicu Skupštine grada Subotice. Hvala na radu.